U galeriji Nikola Radošević u Beogradu otvorena je samostalna izložba slika Aleksandre Ilić Bjelice pod nazivom Od narančaste do persijsko-plave, koja će trajati od 23. do 31. maja 2024. godine. Nakon uspešnih izložbi organizovanih u Njujorku, Illinoisu i Michiganu, slikarka Aleksandra Ilić Bjelica se prvi put predstavila beogradskoj publici u galeriji Nikola Radošević. Pitamo je kada je otišla u Ameriku. Otišla sam u Ameriku tako što mi se fino posrećilo da dobijem šansu na lutri, verovali ili ne. Dobila sam na lutri zelenu kartu i došlo mi je baš u pravom momentu, zato što sam, pošto sam vredno pristupila tom biznis svetu, tako reći, studirala organizaciju i psihologiju, liderstvo, istoriju umetnosti. Naravno da je umetnost bila moja velika pasija, ali u to vreme sam verovala da ne može da se živi od umetnosti, tako da sam se usmerila više na korporacije i preduzetnički poziv u stvari. I onda sam nekako dobijala komplimente da sam, tako reći, umetnička duša. Zato što sam u svemu videla lepo i bila sam optimista u svemu što sam radila. I ljudi su bili uvek moj fokus i valjda je Balkan postao uzak, tako reći, zato što se ovde veruje, možda još uvek, možda grešim, bar iz mog iskustva, da su ljudi, kada su ozbiljni i namršteni, onda su pametni. Valjda u svetu biznisa su nešto ljudi bili svi namršteni, umorni, ljuti. Meni to nikako nije odgovaralo. Ja sam bila nasmejana i vedra i shvaćena neozbiljno. Iako su uspesi pokazivali drugačije. I onda sam tom nekom srećom dobila zelenu kartu da nastavim u Americi, da na doktorske studije i da radim u korporaciji, ali nekako uvek prevagnuo više taj preduzetnički pristup. Preduzetnički u smislu da sam uvek bila spremna da preduzmem nešto kada postoji prilika i ljudi za to. Međutim, okrenula se situacija kada sam postala mama. Ja sam tada radila u korporaciji u Njujorku, na Petoj Aveni, i taj luksuzni život Njujorka pojede čoveka. To je jedna stvar, a druga stvar je što ono što se meni nije dopadalo, što ljudi prate neka pravila, imaju rituale, trče za sopstvenim repom, očekuju neki uspeh. Mislim, iz moje mape sveta mi moramo da uradimo nešto originalno i drugačije i da razmišljamo na nekom drugom nivou da bismo to uspeli. I onda sam nekako tražila načine kako da sama sa sobom proširim taj svoj dijapazon razmišljanja i horizonte, ideja i tako dalje, da budemo naravno originalni. Hvala. I onda sam pomislila šta sam voljela da radim kad sam bila dete. Voljela sam sport i bila uvek dečak u sportu. I voljela sam da slikam. A i nekako su babe govorile tada da ne možemo sve da kažemo rečima i da artikulišemo kroz glas, nego nešto treba stvoriti rukama, jer su ruke produžetak srca. I kada stvaramo rukama, sećate se da su naši starima, koliko bili umorni na kraju dana, nešto radili rukama, da se lepše misli, slože, se umirimo pred spavanje i tako dalje. Tako da se postepeno pomeralo moj fokus iz korporacije ka preduzetništvu. I divna prednost koju sam imala u Americi jeste što je sistem tako napravljen da potpuno podržava bilo koji preduzetnički poduhvat, pa i umetnički, ako se postavi tako kao preduzetnički. I onda sam, kako mi na Balkanu naučimo da budemo za sve dobri, majstori, za sve snalažljivi, koristimo svaku priliku, iskoristila prednost Njujorka da naučim o umetničkom biznisu i umetničkom svetu od najvećih stručnjaka. Nije mi bilo teško da priđem i da ih pitam za pomoć i savet i rekla im koja je namera. I to je bila jedna predivna prednost. A druga, takođe divna prednost, jeste u tome što ja smatram da, što su me takođe podsmevali se u biznisu za konkurenciju, konkurenciju. Ja, kod mene konkurencija ne postoji. Svi su mi ljudi i treba da sarađujemo i da se držimo zajedno. Tako da sam ja isto to
na taj način pristupila i umetnosti, odnosno biznisu umetničkom, da sam gledala kako da napravimo određene projekte i pristupe koji mogu da budu korisni za različite grupacije ljudi. I onda smo napravili divna partnerstva iz oblasti razvoja života, iz oblasti rada sa ljudima, iz oblasti otvaranja, iz oblasti mentalnog zdravlja, opremanja prostora i tako dalje. I onda sam, tako reći, iskoristila tu prednost Amerike da se povežem i napravim pametna partnerstva i da postavim neki posao koji, evo, živi, radi već 8 godina. Tako da, kao obično ljudi pitaju, može li da se živi od umetnosti? Može da se živi od bilo čega, jer sad nam je svet na dlanu. I sve nam treba, posebno kada je nešto što stvaramo, jer mi smo, ljudi smo stvaraoci. Kada stvaramo nešto lepo i kada napravimo da bude korisno za različite ljude, onda naravno da može od toga da se živi kada je korisno i lepo i otvara polja za dalji rast i napredak. Šta ste naučili o životu u Americi i šta vam je pomogla Amerika o shvatanju života? Život mi u Americi pomogao da shvatim da određene karakteristike moje ličnosti su prihvaćene, a koje na Balkanu nisu bile. Recimo, ja kao umetnička duša u svemu vidim dobro i beskreni sam optimista. I onda kada bih ljudima rekla lepe stvari, što lepo vidim u njima ili što lepo vidim u određenim situacijama ili određene prednosti, ljudi bi se povlačili misleći šta sad ona hoće od mene? Ljudi obično misle da sad neko će da ih zloupotrebi ako im kaže nešto lepo, pa obično se ili pravdaju ili objašnja. Ne znamo da primimo komplimente, nisam ni ja znala da primim kompliment i to sam naučila u Americi. Kad vidim da oni samo jednostavno kažu hvala, ne pravdaju se kao mi. A i drugo, kroz biznis se gledaju rezultati, a ne da li je neko nasmejan i, ne znam, lud. Čak i ono, kod nas važi tašna mašna kravata i u tome sam htjela malo da pomerim granice, da ne budemo svi kao pingvini, pa sam i oslikala kravate sa nekim vedrim licima. Evo, možete da vidite, to su kravate sa nekim divnim, uspešnim ženama, lepoticama koje treba da, zar ne, istaknemo malo više, zato što gospoda su gospoda kada mogu da naprave neku razliku, pa makar i vizuelno, ne samo u životu. Da malo izađemo iz tih pravila, rutina, svakodnevnog nekog šablona, jer ako tako nastavimo, poješće nas ova veštačka inteligencija potpuno kad nam preuzme sve rutinske aktivnosti. Jer prosto kada pogledate kako napreduje tehnologija i život, ako nastavimo da budemo isti, poješće nas ova alternativna ili veštačka inteligencija, tako da je vrijeme da uradimo nešto malo drugačije. Od kada ste počeli da se bavite umetnošću i slikarstvom? Preusmerila sam se na umetnost najiskrenije kada sam postala mama, jer sa dolaskom deteta prvo htjela sam da se više posvetim detetu i da provodim vrijeme. Kao što znate, kada je više izraženo ko žena, kad smo mi u korporaciji, nekom ozbiljnom svetu, prosto nemamo vreme da se posvetimo deci, meni je to postao prioritet. I želela sam da svom detetu budem dobar uzor, jer deca su onakva kako vide da se mi ponašamo, ne šta im kažemo. I onda sam želela da budem uzor svom detetu nekim svojim odabirima, odlukama, stilom života, tako reći, pa sam se odlučila da radim ono što iskreno volim i da mu pokažem da kako smo Bogom dani sa određenim talentima, trebamo da ih ipak iskoristimo i od toga napravimo neki lep stil života. A i drugo, trebalo mi je više vremena da se posvetim njemu, da on mene nauči kako se u stvari živi, što smo zaboravili baveći se rutinama i nekim uobičajenim životom. Tako da je to bila jako pametna odluka iz mog ugla gledanja, zato što smo, tako reći, odrastali zajedno. I on sa mnom i ja sa njim, on me naučio kako da budem stvarno prisutna u trenutku, da budem tu i da iskoristim sve najbolje od tog momenta gde sam. I to mi je lekcija i za ceo život, i za prijateljstva, i za razvoj poslovanja, i za sve u životu. Prosto odrasla sam od njega, uz njega, tako što sam vratila se prirodi, onome što ja jesam,
provodilo više vremena u šumi i pored reke i na moru i naučio me u stvari da nismo ozbiljni kad smo namršteni i kad pratimo pravila, nego me naučio da smo ozbiljni kada se ozbiljno igramo i kada ozbiljno stvaramo neku vrednost i onda prvo živimo svoju svrhu, a drugo dajemo doprinos i prijateljima i široj zajednici i tako širimo dobar glas dalje pa se prenosi ta kultura podrške na sve. Napuštate Ameriku, luksus 5. avenije i vraćate se u Srbiju da se bavite slikarstvom. Da, sad imam tu divnu čast da se vratim kući, da se vratim u moj grad Beograd i nekako mogu vam reći da mi je bilo mnogo lakše da započnem celu priču u Americi, prosto zbog podrške sve ukupne. A drugo, ja se nadam da će sada, kažu obično, da je najteže uspeti u svojoj kući. Nadam se da ona kultura podrške koju sam naučila u Americi imala se prenese i ovde, pa da kroz stvaranje prenesemo priču dalje. I baš vođena predivnim ljudima koje sam upoznala u životu u Americi i u Srbiji, ta divna kultura podrške o kojoj sam najviše naučila i koju sam živela u Americi, saradnje i partnerstva, se prenosi ovde najzad na Balkan. Evo, u dogovoru sa predivnim Vladimirom Kovaševićem izlažemo u galeriji Nikole Radoševića u Beogradu, na ovoj predivnoj lokaciji, ovom lepom prostoru. I ne samo da izlažemo slike, nego i pozivamo ljude da pričamo o tim temama, kako možemo da proširimo tu kulturu podrške dalje i šta možemo da pomognemo jedni drugima u toj sferi doprinosa boljem životu. Sa jedne strane, kako da se mi opustimo i da razmišljamo na nekom drugačijem nivou, jer jako je važno da otvorimo horizont razmišljanja ka originalnosti. I drugo, da prenesem svoje znanje, iskustvo i uspeh koji sam do sada postigla baveći se umetničkim biznisom već 8 godina, da prenesem i na Balkan svim ljudima koje se, organizacijama i pojedincima koji se bave kulturom, da opet pokažemo da može da se živi umetnost i da napravimo pametna partnerstva pa da nastavimo širenje tog dobro poslovne atmosfere, podrške na sve druge segmente poslovanja života. Da li nam možete pokazati vaše radove? Evo sad ću vam reći šta za mene ove slike znače. Vidite par slika tu. Za mene najveći doprinos od platna i boja bio u tome što ja obično, naravno da najlakše komuniciramo verbalno, ali obično imam taj problem da se izrazim kroz reči, kako se osjećam i šta želim da postignem. I onda sam koristila platno, boje i prosto ruke, da ruke kroz srce izraze šta kroz misli prolaze, jer dešava se u životu da toliko stvari naučimo, steknemo, upoznamo ljude i zaboravimo. Ili imamo neke emocije koje smo potisnuli. I onda kada sam provukla kroz ruke, prosto naracija koju sam ja imala u mojoj glavi je bila vanvremenska. I uvek kada slikam i kada stvaram, misli su na tako dobrom nivou kako nemam inače. Prosto sloboda dolazaka od određenih informacija koje sam nekada naučila baveći se profesionalno različitim sferama života, poslovanja, biznisa, psihologije i toliko predivnih mentora sam u životu imala, ali neke situacije zaboravimo. I onda kada slikam i stvaram, i to naravno sada napominjam, želim da prenesem to na drugi i dalje, što i jeste za sada moja praksa, kada zatvorim oči i ostavim trag, prvenstveno moja naracija je predivna. Dolazim do određenih ideja do kojih ne bi došla ovako kada bih htela da sednem i da razmislim. A drugo, i ljudi koji, kako su dve, tri predivne dame koje su kupile moje slike rekle, kažu, kada sednem ispred tvoje slike u kući, svi, znam tačno da će svi da me ostave na miru. I onda prati tako te linije koje vidi i na neki način oslobađa se od onih rutinskih razmišljanja koje svi imamo i odlazi u neka druga polja promišljanja i to njima pomaže kao i meni da dođemo do određenih odluka mnogo jasnije, jer onda pustimo podsvest da nam pomogne prosto u tom odlučivanju i promišljanju i onda ja budem odmornija mnogo, ljudi koji sa mnom stvaraju jer imam tu praksu da slikamo zajedno.
dolazimo do nekih predivnih ideja zajedno, postižemo mnogo bolje rezultate u životu i na mentalnom zdravlju i na slobodi promišljanja i sve se to posle odražava na uspeh i odnos sa porodicom, poslom ili što god želimo u životu da postignemo. Možete nam objasniti o tom osjećaju opuštanja? Proces mog slikanja je potpuno opuštanje i prepuštanje. Znači, nema pravila, tehnika ili bilo čega. Prosto umočim boju, odnosno prste u boju ili pastu za modeliranje, zatvorim oči, pustim muziku i tako ostavim neki trag. I dok ostavljam taj trag, misli i naracija koje imam u glavi su predivni. Volila bih da mogu da snimim to i da delim sa ljudima i kasnije samo sebe da preslušam šta je tu, šta se dešavalo. I onda tako par dana ili par sati ostavim trag potpuno zatvorenih očiju u potpunom procesu prepuštanja. I onda već kada slika dođe do negde, kada osetim da je pred kraj, ja bi onda provela vreme gledajući u sliku da vidim šta mi to poručuje, šta ima da kaže. Kao recimo, različiti ljudi vide različite stvari. Neko vidi lava, neko vidi more, neko vidi planine, šta nam je na duši, otvori nam prosto drugačija perspektiva. I onda završim bojama. I bela boja je jako zastupljena kod mene, zato što, kako me pitao moj dragi mentor iz Detroita, Adnan Čarara, kaže, zašto moraš da pročistiš sve u životu? On mi otvori oči da ja u stvari stvarno imam potrebu da sve učinim svetlijim i lepšim, pa tako i svaku sliku završavam belom, ali naučio me i da propustim kroz sebe i ono tamno i crno, ne samo dobro i sjajno, nego i ono loše, pa ima elemenata i nekih tamnih boja. Ali u stvari ta lepota prepuštanja je meni u životu donela mnogo veći uspeh nego onda kada sam bila super brza mašina u biznisu. Nego kad pustim tako slobodan tok da me vodi i prepustim se nekoj Božijoj volji, onda se slažu stvari sa mnogo boljim rezultatom nego što sam prvo zamislila. Zato i ova izložba se upravo tako i zove, sloboda prepuštanja do puštanja sebi naše suštinske moći bića. I zato bih voljela i da više pričamo o tome, jer nije važno šta je motiv, važno je šta mi puštamo iz sebe, odnosno čega se čistimo i šta dozivamo u život da dođe. Taj proces puštanja, što je najlepše, ne radi samo kod mene, koja sam autorka, odnosno kroz mene protekne to, nego radi i to veoma intenzivno kod predivnih ljudi koji su do sada kupili moje slike, koji kažu da kada puste sliku u prostor, i prate taj ritam i slobodu koja je prepuštena na slici, da sami sebi dopuste da vide svoju slobodu. I da sami sebi puste da se ogledaju na neki način u slici i dozovu određene misli koje su drugačije od onih svakodnevnih. I onda, naravno, kad mislimo drugačije, stvaramo drugačije i mnogo slađe biramo određene kvalitete koje želimo da živimo u životu. Sada ste ovdje u Srbiji i nastavljate da živite u Srbiji, da budete među našim ljudima i da se bavite umetnošću. Sada smo tu u Srbiji, moj sin Simeon i ja, i odlučila sam se da moje dete ipak odrasla među svojim ljudima. Odlučila sam se da budem blizu korenima, jer opet ta veza sa precima i svojom zemljom za mene je jako, jako važna. A i vidim po njegovim reakcijama da je mnogo mirnije ovde. Ta veza sa precima, sa korenima, sa kulturom, sa svojim ljudima je bila presudna da se zajedno sa mojim sinom Simeonom, koji je sada sedmogodišnjak, da se vratimo u Srbiju i da na neki način dam doprinos svim ljudima oko sebe koji prepoznaju da mogu da uče, da nešto razmenjaju, da stvaramo zajedno. Imala sam veliku sreću da u Americi i u Evropi, gde god da sam putovala da radim, sam sretala ljude sa kojima sam se povezala tako da se osjećamo kao porodica. Ali opet ta veza sa svojim ljudima, sa svojom zemljom je prevagnula da se vratimo. I drugo, osjećam potrebu da doprinesem razvoju naše zemlje i razvoju kulture u Srbiji, jer opet kada što više putujemo i vidimo drugi ljude kako pristupaju razvoju kulture, prelepo je dati doprinos tako nečem i u svojoj zemlji po uzoru na ono što smo naučili preko. Tako da
sam lepo raspoložena da prenosimo to dalje i da naravno širimo tu kulturu podrške o kojoj stalno pričamo. Kulturu podrške da treba da radimo zajedno i da se držimo zajedno i da stvaramo nove priče u tako nekom krugu apsolutne podrške kako ko može, ali prosto to nam je po meni neka suština stvaralačkog života na planeti Zemlji. Umetnik-slikarka Aleksandra Ilić-Bjelica u galeriji Nikola Radošević predstavila je svojih 16 apstraktnih slika velikog formata, gde je predstavila svoje emocije, osjećanja i promišljanja. Aleksandra Ilić-Bjelica, Bela, umetnica-slikarka, studirala i istraživala organizaciju, psihologiju, komunikacije i istoriju umetnosti. Iako je gotovo dve decenije provela u poslovnom svetu na tri kontinenta, kao umetnica izlagala je u galerijama u Njujorku, Illinoisu i Michiganu, okupljajući ljude različitih profesija koji su u Ameriku došli iz svih krajeva sveta. Njene slike nalaze se u mnogobrojnim domovima širom Amerike, Kanade, Evrope i Azije kao spona prijateljstva, što smatra svojim najvećim životnim uspehom, kaže nam Aleksandra Ilić-Bjelica, Bela.